izlazim, evo, pa da se tam izlazim. Ne ga vrati on. Prosi tam izlazio, brego, nemoj uda, jebi. Nemoj uda, zna da i prošle godine su. Sad je klizavo, mokro. Probaj sad ovo, lako. Hvala, na svemu mi stavio se nadam. Dobre. Ne moš izaći. Ne može, deda, ne može. Ajmo. Čivija. Ja ovdje je ovo, vuda. Samo idi malo nam. Dobro. Sad ja ne smijem tu. Ajmo, fair drop. Ramljajte, ovo ne možete.